Na dan grada održana je posljednja sednica privremenog organa u ovoj godini. Donete su važne odluke za normalno funkcionisanje javnih preduzeća i ustanova kulture. To su odluke bez kojih oni jednostavno ne bi mogli da izvršavaju zakonski svoju delatnost u sledećoj godini, te su sva javna preduzeća i sve ustanove kulture dobile saglasnost na svoje planove i programe. Želim da kažem da javna preduzeća i u ovoj, nadam se i u sledećoj godini, ipak su oni, tako da kažem, veoma značajni za funkcionisanje grada, dobro funkcionisali i isplaćivali svoje dospele obaveze na vreme. Toplana će u sledećoj godini da završi svoj kredit prema KfW, što i stati na takozvanu zelenu granu, na zdrave noge, a za posledicu svega toga imamo apsolutno renoviranu infrastrukturu što se tiče našeg toplovoda, odnosno isporuke toplotne energije. I ostala javna preduzeća moram da pohvalim i da im se zahvalim i da im kažem da je mnogo važno što oni posluju pozitivno kod nas. Prihvaćen je zahtev javnog preduzeća Komunalac za povećanje cena usluga od 9%. I sami ste svedoci rasta cena svih, pre svega njihovih inputa, ali je Komunalac, znači tu govorimo o uljima, mazivima, gorivu, održavanju vozila, amortizaciji i tako dalje, međutim podsjetit ću vas i to da je Komunalac javno preduzeće koje ima poprilično veliki broj zaposlenih, povećanje minimalne cene zarade u Republici Srbiji na njih utiče, ja mislim da je rekao oko 40 miliona dinara i to je veoma, veoma velika stavka za njihovo poslovanje. Jednostavno, to nikada nije popularno, ali ponekad mora da se desi. Toliko puta odlažemo povećanje cena komunalije za naše građanstvo. Smatramo da smo jedan od gradova koji ima niže cene u proseku. Utvrđena je i nova ekonomska cena boravka dece u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Možda važnije je reći da je donešeno rešenje gde smo utvrdili novu cenu boravka u vrtiću, to je 26.880 dinara, od kojih 5.376 dinara plaćaju roditelji, a grad plaća 21.504 dinara, dakle 80% od cene boravka deca u vrtiću snosi troškove. Grad tu se ništa ne menja. Usvojeno je niz odluka iz imovinsko-pravne oblasti. Između ostalog, povećana je naknada za registraciju pojedinih vozila. Član privremenog organa Miloš Colić iskoristio je priliku da Piroćancima čestita 28. decembar, dan grada.